U ovom trenutku smo u toj nekoj završnoj fazi tih izvođenja radova, zbog čega po prirodi posla, znači pri završetku ostaju uslovno rečeno ta mesta koja su teža za pristup što se tiče znači zamena i ugradnje svetiljki i samim tim sama dinamika ostaje ista, ali količina na dnevnom nivou zamljenih svetiljki je manja u odnosu na početak. Naše projekcije govore da će negde verovatno da dogledno vreme, par nedelja, da se taj deo posla završi. Drugi deo koji je isto podjednako bitan jeste izmeštenje tih ormara. Prema informacijama trebalo je da počne od ponedeljka. Nakon završetka svih tih tehničkih stvari u prostoru vrši se primopredaja radova, određena dokumentacija je neophodna da se odradi i nakon toga, što se tiče statusa projekta, prelazi se u sledeću fazu, fazu garantovanja, kada je obaveza privatnog partnera da garantuje uštede i garantuje funkcionisanje sistema, a naša je obaveza da redovno plaćamo račune za struju i naknadu privatnom partneru. Da li to znači da smo na samom kraju, da li to znači da ono što je urađeno, urađeno, ne znam u vašoj svesci da li ima još nekih prigovora, gde smo što se tiče takvog generalnog utiska? Ja sam više puta rekao, ovo je postupak koji traje, znači tako ovo je jedna faza koja se privršava. Naša želja je da krene to partnerstvo i da u okviru tog partnerstva unapređujemo sistem. Znači, činjenica je da od početne zamisli, gde smo imali ideju da pokrijemo sva naseljena mesta, zbog objektivnih okolnosti smo korigovali u hodu rešenje i sada ćemo imati znači, sistem na koji će se prostirati to javno-privatno partnerstvo, gradsko naselje i nekih 30-ak sela. Ostaće nepokriveno tu nekih 30-ak, 40-ak sela i nekih vikend naselja, koje će i dalje imati javnu rasvetu, koja će biti, uslovno rečeno, u ingerenciji, potpunoj ingerenciji grada, znači preko komunalca.